Evo ga Đole Full TV, ljudi izgleda je. Da! Đole! Ja ne mogu da verujem. Izgleda Đole! Samo Đole! Ne mogu da verujem. Gledaj samo i uživaj. Đole! Vedi? Molite. Imamo 200 stepeničice ako treba. Thanks! Yeah! I da odlučimo, ako se stavi broj, samo meni... Neće biti. Da pomojete skinuti. Pa se da. I evo sam. Da li je ovo Đole? Đole Full TV, znači. Gledajte, evo da će ovo čak malo epizodije bolje. Znate koliko mi pozna? Ja stvarno ne vjerujem koliko mi pozna. Ja ne mogu da verujem. Imaju nešto.
Đole. Ej. Dobro ljudi, rezate Đole Full TV i mi se vidimo. Ćao.